Doktore Mijalkoviću, ja sam danas ovde u vašoj klinici imao priliku da našim posetiocima portala i našim slušalcima, jer ćemo ovo objaviti i preko radija, zaista privilegiju da pokažemo da je ovo jedna od najopremljenijih klinika u našoj zemlji i da sam kao Piroćanac ponosan što mogu da razgovaram sa vama. Neće biti digresija, ali ću vam kazati da sam imao tu sreću da u tri dana razgovaram sa dvojicom Mijalković. Urošem Mijalkovićem, koji je sportista svetskog glasa, i kardiologom Draganom Mijalkovićem, kardiologom svetskog glasa. Porodica Mijalković, još jedna mala digresija, kad sam bio mali, mi smo govorili, idemo kod doktora Mijalkovića. I ja ću vas zamoliti da vratimo tu našu staru pirotsku priču, mada ste mi slike pokazivali. Moj otac Aleksandar Mijalković je već deo svog radnog veka proveo u Pirotu, bavio se pedijatrijom, neonatologijom. Ostao nam je u svima lepom sećanju. Ja sam imao tu sreću i privilegiju da njegove pacijente i danas srećem, tako da deo pacijenta su sada i kod mene. A s druge strane, on je, kažem, jedan deo radnog veka proveo u Nišu, ne znam da li to znaju ljudi iz Pirota, prethodno u Beogradu, bio je u svetu poznat, objavio je dosta radova. On je zabeležen kao, po svemu nečemu, prvom. Prvi je doktor medicinskih nauka u Pirotu, među prvima u Nišu. Zabeležen je u istoriji nakon rada na klinici pedijatrije u Nišu i nakon fakulteta, on je prešao u Pirot i zabeležen je po tome što su najteži pacijenti iz Niša voženi sanitetom u Pirot. To nikad do tada u istoriji zdravstva nije zabeleženo. Znači, praktično kad je on napustio nišku kliniku, ostali su samo mladi njegovi specijalizanti i sve teže pacijenti i sami pacijenti, a i sami specijalizanti su slali u bolnicu, u pedijatrijsku bolnicu. To je tada bio medicinski centar na Keju u Pirotu. On je imao i sreću i njega su prepoznali nemački naučnici za razvoj inkubatora. Pa s obzirom da se on dosta pojavljivo u svetu i držao predavanje, on ih je zainteresovao, tako da su oni njemu sponzorisali za pirotsku bolnicu, neonatologiju, veliki broj inkubatora. Zbog toga što je u Pirotu kao pasivnom kraju veoma veliki broj žena se porađalo u sedmom mesecu. Rađali su se nedonošćad sa težinom ispod kilograma. Tako da se on u tom jednom svom periodu radnog veka... To su bile koje godine? 65. do 70. 73. On je počeo tu borbu za očuvanje života prevremeno rođenih beba. I 70-ih godina Večernje novosti, politika na naslovnoj strani su objavili veliku sliku kosmonauta koji su kročili na mesec. Ispod te slike je bila njegova slika i simbolika da je prva noga čoveče kročila na mesec. Ispod toga je istog dana zabeležen rađanje najmanje bebe na svetu. Palčice, nazvali su sestre u Pirotu su je nazvale Palčice. Ona se rodila sa kilažom od 550 grama. U toku par dana njena kilaža je se smanjila na 500 grama i on je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda za to vreme sa najmanjom bebom na svetu koja je preživjela i koja je dan do danas živa. Ima Mijalkovića u toj lozi. Ja bih rekao da su svi Mijalkovići lekari. Da. Tri brata. Ko je započeo tu priču? Najstariji brat, Bora Mijalković, je prvi u Pirotu otvorio lekarsku ordinaciju 1933. godine. Ta ordinacija se nalazila u njihovoj porodičnoj kući, gde su i oni odrasli, na današnjem mestu hotela Pirot. Znači,
tačno na lokaciji hotela Pirot je bila porodična kuća u kojoj je 33. godine započela prva privatna lekarska praksa. I ja sada gledam da napravim taj neki kontinuitet porodici Mijaković u, u ordinacijama. U toj ordinaciji do 48. godine je radio moj otac kao student medicine, koga je rat presekao, pa tako da on kasnije završio studije, i radio je mlađi brat, dr. Sreten Jaković, kao gimnazijalac, koji je tada bio mlađi i pohađao gimnaziju. Dva brata su pomagala starijem bratu i ta lekarska ordinacija pod nazivom celokupno lekarstvo dr. Borivoje Mijaković radila je od 33. do 48. godine, kada je... Ima sve to u malom muzeju vašem, da. Da, to je prikazano, tu su originalni delovi i deo medicinske opreme baš iz te ordinacije. Na toj slici je i dr. Bora Mijaković. Znači, najstariji brat, koji je 12 godina stariji od mog oca, je prvi započeo i uveo ljubav prema medicini mlađim braćama. Tako da je ta ordinacija 48. godine, prilikom zatvaranja, zakon je donešen, nažalost, da je nije moglo više da se u Srbiji bave privatnoj praksi. Zabrana privatne prakse. Hrvatske, Slovenije, koje nikada se nije prekidao, da privatna praksa. Nakon toga su oni kao mladi lekari svaki svojim putem krenuli. Moj otac je postao pedijatar, radio dugo vreme u Nišu, delom u Beogradu i na kraju radnog veka u Pirotu. Dr. Sreten Jaković, kao najmlađi brat, je bio odličan hirurg, poznaju ga Piroćanci, hirurg-onkolog. Da. Nažalost, on je rano, zbog komplikacije dijabetesa, oslepeo, tako da je morao da prekine sa radom hirurgije i on je bio do tokom ostalog svog radnog veka direktor medicinskog centra, celog medicinskog centra u Pirotu, direktor bolnice. I najstariji brat se odselio za Belgiju, bio je jedno vreme u vojsci, lekar, kao vojni lekar, dr. Bora Mijaković je u Niškoj, u vojnoj bolnici, jedno vreme službovao, da bi napredovanjem završio na tadašnjoj vojnoj medicinskoj akademiji kao načelnik medicinske sanitete i načelnik saniteta. Tako da je on u vojnim krugovima dogurao do načelnika sanitetske uprave, kako se tada zvao, i on je penzionisan u zvanju generala. E sad, kad je Dragan Mijaković krenuo u svetu? Kada ste odlučili, vi ste pirotski đak, ili tako? Ja sam pirotski đak i time se ponosim. Pirotska gimnazija je verovatno stvorila meni navike. Ja sam završio nakon toga u Nišu medicinski fakultet, usavršavao se u Beogradu i u inostranstvu. Već 33 godine se bavim medicinom, poslednjih 20 godina kardiologijom. Ja sam po završetku se zaposlio u institutu za kardiovaskularne bolesti u Niškoj banji. Bio jedan od šefova i načelnika, zadnje radno mesto mi je bilo načelnik kardiovaskularne dijagnostike instituta. I poslednje tri godine samo vodim poliklinika kardiometra. E, to je moje pitanje. Kada ste odlučili da ipak se okrenete, da tako kažem, jednoj nešto drugačije kreaciji, da sami stvarate, da osvajate nove svetove, da tragate za ovo sve što vidim tu oko vas? To je deo nečega što mnogi nemaju. Vi ulažete u to da bi što pre na neki način pomogli ljudima, odnosno naše srce, da tako kažem, je prešlo u vaše ruke. Vreme mog oca, dobar doktor je bio onaj koji je umeo da sasluša, posluša, imao je stetoskop. Sada smatram, i moj otac bi se složio, da nema više dobrog i lošeg doktora. Dobar je doktor onaj koji prati mogućnosti elektronike, telekomunikacije, informacije, tehnologije. Bez toga, složite se, više nema dobrog doktora. Dobar doktor je onaj koji prati mogućnosti savremene medicinske tehnologije i koji normalno pravi medicinske saznanje.
Znači, praktično, zahvaljujući elektronici i napretku medicinske opreme, mi bivamo uspešni i dobri dijagnostičari. Kaže, moje opredeljenje je bilo pre par godina, ja sam mislio da ako pređem da radim samo sa mojim pacijentima u privatnoj ordinaciji, da ću manje da radim, imati više vremena. Nažalost, vremena sve manje i manje imam i to je neka zabluda nas koji želimo uvek više. Drugi razlog je institut je moja matična kuća, od nje sam sve naučio i ona me, zahvaljujući njoj sam postao ovo što sam danas, jer to uvek moram da priznam, zahvaljujući mojim profesorima, učiteljima, ja potičem iz instituta. Imate saradnju sa njima? Da, da. Uvek smo jedan drugome interesantni i gledamo da i dan danas da sa kolegama nađemo konzilijarno rešenje za najteže pacijente. Prednost u odnosu na lekare koji su samo u državnoj ustanovi, pa zatim naša oprema koja je mnogo, mnogo savremenije i novije tehnologije, praktično oprema je ono što je momentalno aktualno u svetu, znači, i, pa onda da kažem i naše iskustvo, ali kažem, opet ponavljam, ima divnih doktora, velikih stručnjaka, njihov glavni neprijatelj je odsustvo vremena, vreme, što mi uvek moramo u privatnim poliklinikama da nađemo vreme i nama vreme nije problem, kažem. Dobro, ne radi se samo o vremenu, radi se i o tome da želite da napredujete ovaj aparat. Ja ne znam da li koliko toga ima po zvaničnim državnim institucijama, ovo o čemu smo malo čas pričali za dijagnosticiranje, to nema niko i tako dalje. Dakle, čovjek mora da osvaja nauku kako bi mogao da bude u službi ljudi. Vi se bavite jednim poslom koji je jako bitan. Životno značajno. Da, i uvek shvatam to, odgovornost moja je sve veća, sve više imam pacijenata i onda nekad i uplašim se te odgovornosti koliko je prošlo ljudi i sa kojom poverenjem oni dolaze kod mene i to me na neki način daje snagu, tera i to je moja satisfakcija, a da bi ja bio sigurni za ono što im kažem i kako ih lečim, ja moram da uvek imam aparaturu poslednje generacije, jer složite se, bez dijagnostike, onda mi samo lutimo, grešimo, dajemo lekove o kojima malo znamo, lečimo nešto za što nismo sigurni, nemamo potvrdu i glavni moj adut su povrat informacije. Znači, svaki pacijent koji bude ovdje dijagnostikovan, dužan je, ne da može, nego dužan je da nam pruži povrat informacije nakon par dana. Doktore, koliko ste svesni toga da ste najmanje svoji, da ste više naš, svih pacijenata, da živite naše živote, da kontrolišete naša zdravlja, kako ja to kažem figurativno, da je naše srce u vašim rukama. Koliko je to teško kad se probudite i kako odlazite na spavanje, s obzirom da ovde na ovom krevetu je ležalo dosta teških bolesnika. Razumete me? To je velika odgovornost i ja bih rekao, neću da vas pitam kako se zdravstveno vi osjećate, jer vas najmanje neko pita. Ako bi mnogo razmišljao o tome i ako bi potpuno bio svestan, to bi kod mene izazvalo onda i strah i ne bi mi bilo prijatno. Jednostavno, čovjek mora da bude profesionalac, da radi ono najbolje što može. Najveći rizik je žurba, neznanje, prevremeno odlučivanje, upravo zbog te odgovornosti. Gledam da uvek najsavremenija dostignuća u medicini, u svetu primenjujem, da budem vođen protokolima koji su zastupljeni momentalno, moram da posećam međunarodne i naše simpozijume. Na taj način saznajem novo i potvrđujem da ono što radim da je to ispravno. A ako dozvolite da razmišljate mnogo o onome što radite i koliko je reanimacije ovde prošlo, onda bukvalno to će vam biti samo najveći neprijatelj. Direktno pitanje, kako je vaše srce?
Ja imam obavezu i mene moji saradnici godišnje redovno kontrolišu i ja potpuno sam svestan da je odsustvo tegoba samo zavaravanje ili nekad naš najveći rizik. Tako da ja sam dužna i prema mojoj porodici da periodično radim i svoje preglede. Na kraju, vaša poruka kako da živimo zdravije, odnosno kako da manje dolazimo kod vas u onom simboličnom smislu? Upravo tako. Zavaravanje je da smo zdravi i da uvek pomislimo to se nekom drugom dešava. Uvek moramo da budemo svesni naših godina, uvek moramo da budemo svesni loših navika koje činimo sebi. Moramo da pomislimo kakvi su naši preci, kakva je naša genetska predispozicija i na osnovu toga tako i da se ponašamo. Tako da zdrav način života, prevencija bolesti je nešto osnov, a kasnije i sa godinama obavezne periodične kontrole, ja uvek kažem, u odsustvu tegoba. Za kraj, ja sam lokal patriota, Piroćanac. Koliko imate vremena da budete Piroćanac, ja sam malo pre rekao, Mijalkovići pune naše strane, Uroš je izuzetan, još jedna doktorka Duda Mijalković, vaša snaja, izuzetno cenjena, Zoran Mijalković je jedan vredan, pošten čovjek, cenjeni Piroćanac i tako dalje. Koliko imate vremena da budete Piroćanac u onom životnom smislu? Malo onoliko koliko bih želeo. Ali izgleda se, evo, sa nekim godinama, ja sve češće razmišljam o mom Pirotu, Piroćancima i volim da odem nekad i na popodne, da popijem kafu u centru, na keju. To mi uvek vraća te najlepši period mog života. Ovde ni šlije znaju da ste Piroćanac, to govorite stalno. Da, uvek oni tako me i zovu i kažem, mada oni ne znaju šta sam, moje prvo radno mesto je Aleksinac, Rutevac, selo Rutevac, pre 34 godine, moram da kažem, moje prvo radno mesto je seoska ambulanta, 15 km od Aleksinca, Rutevac, ja sam si lazio u rudnik za vreme one nesreće 70. godine, a Aleksinčani misle da sam Aleksinčanin, Nišli je da sam iz Niša, a ja njima svima kažem, ja sam iz Pirota, ja sam Pirotčanac. Hvala vam lepo za ovo. To na neki način puni i moje srce s obzirom da smo mi Piroćanci ipak nekako volimo kada se na takav način govori o nama. Mnogo vam hvala. Ono što... Piroćanci uvijek imaju privilegiju ovde. To sam na kraju želeo. Piroćanci ovde, to je Lozinka.